Pa jeste, ali mislim da svi su u istoj situaciji, tako da nema šta da se žalimo, potrudit ćemo se da se pripremimo što možemo bolje za tu prvu utakmicu. Normalno, vrlo je teško reći da možemo biti 100% spremni, ali ni naši protivnici neće moći da se spreme tako kao što oni hoće, tako da, opet ponavljam, svi smo u istoj situaciji. Koliko Zvezda može u novoj sezoni? Koliko može, vidjet ćemo. Znate kako, uglavnom su pitanja tipa Libija, zašto nije ovo, zašto nije ono. Onoga momenta kada se čovjek prihvati nekog posla, znači on vjeruje u to da može da napravi dobar rezultat i zašto bih ja sad žalio se, nema ovih, nema onih. Postarat ćemo se sve da ih ubacujemo u trenažni proces onako kako budemo mogli. Ovi klinci koji igraju na svjetskom prvenstvu dobit će malo više odmora, dobit će par dana odmora, tako da mislim da će sve biti u redu. Mislim, ne možemo, ljudi, ne možemo da se pojačavamo da bi vama rekli pojačali smo se. Znači, nije lako naći igrače koji odgovaraju Zvezdi, nije lako uopšte naći dobri igrače i onda ne smijemo da pogriješimo u dovođenju igrača. Polako da vidimo s čim mi raspolažemo, a onda ćemo, kada bude vrijeme, reći o pojačanjima. Do kada očekujete da imate izdefinisan kadar igrački? Posle prvog utakmica, trećeg juga? Drugog? Da. Očekujemo da ćemo imati do 18. jula. 18. jula počinje prvenstvo. Normalno da treba da pokušamo sve što je u našoj mogućnosti da napravimo što bolji rezultat u Ligi Evrope, ali temperati formu za tri nedelje je vrlo teško. Nisam sve, ali gledao sam dosta utakmica. Mislim da ova ekipa ima kvalitet i s obzirom na to da je otišao samo jedan igrač, Lazović, mislim da nismo mnogo izgubili i sa dva, tri kvalitetna pojačanja možemo da se borimo za najveći plasman.